Добър ден, господин Предрозе. Ручина и Италия. А Бога ми се ситуация загрева се више и више. И како ствари стоје, може се десити да добије топлоду. Ти си јуче био на овим протестима, на овој лити заправо, да, и, а истовремено и протестима против те параде такозваног поноса, што год они то називају. Једноставно и moram ti reći, zavidim ti, eto, volio bi da sam ja bio prilici da prošetam, ali zbog nekih drugih obaveza ranije zakazanih nisam mogao. Vidim da je bilo dosta sveta. Kakvi su utisci juče sa šetnje i sa litije i da li je tačno ovo što priča naš predsjednik da je bilo puno huligana i nekih baraba i hoštapera spremnih da ruše naš divni grad na vodi? Pa, prvo bih te, izvini, pošto se ne dogovaramo, onda odmah da te malo demantujem, znaš, ne bi uopšte to nazvao protest, jer pazi, ti ako si bio tamo na tim demonstracijama, a ja sam bio, znači, na jednom mestu gde je sada litija ili ti kolona prolazila i bio sam od početka litije dok nisu svi prošli pored mene. Tako mogu da kažem da sam, ajde da kažem, sve učesnici koji su bili tamo nekako su pored mene prošli i ja sam ih detaljno gledao. I što je ovako, odmah da krenemo sad ovim što si rekao, protest, da tu, na primjer, ako je došao neki stranac, ajde, koji nema pojma o čemu se radi i da je gledao sa mnom, to ni malo nije ličilo na neki protest. Pazi, ni jedan povišen glas, pazi, ni jedna parola, ni nikako vikanje, apsolutno u jednom miru, tišini, narod je išao. I kako je meni izgledalo, znači, ajde da ovako opišem, koji imam talenta da prepričam, kao kad bi nekom, izvini, evo našim slušalcima koji, ajde, ja i ti smatramo kao i za naše neke prijatelje, kao nekom svom prijatelju, onako da opišem kako to je izgledalo. Znači, na početku su išle ove, ne znam kako da ih zovem, ove zastave, ikone koje je nosio narod, i uglavnom je tu većina ljudi bili blago stariji, znači, ajde, od 50 do jedno 70 godina. Žene su bile ovako sa maramama i uglavnom su nosile sada u ruci ovako ikone, ikonu po jedno, tako i išle napred. I isto tako muškarci. I iza njih je bilo, i to je neko dosta, da kažem, uspešno organizovao, bio je kao neki kamiončić sa zvučnicima, gde su sve vreme se emitovala duhovna muzika i to čak, ajde, meni omiljena ova kako se zove ova poznata pevačica duhovnih pesama, ajde, podsjeti me. Divna, i sa onim njenim anđelskim glasom, Bogorodice Djevo, na primjer, čulo se to, meni omiljena njena pesma, i znači, a još je i bilo dobro ozvučenje, znaš, da nije ono da drma jako, pa da ne može da čuješ, nego baš lepo, i to je baš fino ispalo, onako čuješ tu duhovnu muziku, a ovi ljudi idu sa ikonama. Jedina parola, da kažem, ili transparent je bio, na primjer, kako išla kolona, pa posle jedno 20-30 metara od početka, bilo je 5-6 žena koje su razvukli dugačak jedan transparent, nije neka dužina, na primjer, ja sam to tebi snimio, jedno 6-7 metara, koliko ih ima, i mislim da je tu pisalo, ne dirajte našu decu. Dalje ruke od naše dece. Molim? Dalje ruke od naše dece. Dalje ruke, izvinjavam se, od naše dece. I onda posle toga išla kolona. E sad ja da objasnim za ove naše gledalce koji su Beograđani, to lakše mi je da objasnim. Znači, skup je krenuo od crkve Saborne, pa pošto su tamo male ulicice, tu su se sve ulice popunile sa svih strana, onako delovalo je kao malo i neorganizovano, jer je tako, mislim, konfiguracija ulica malih, znaš kako je oko Patrijaršije, i onda je litija ili kolona, kako god hoćeš, krenula odatle, pa su krenuli ulicom Carice Milice dole do Zelenog venca, pa su onda išli od Zelenog venca i popeli se gore prema Terazijskoj česmi. Ja sam na Terazijskoj česmi, znači, snimao i gledao taj narod. Oni su, znači, kad su došli do Terazijske česme, onda je svela ta
litija kolona, kako god hoćeš, krenula, znači, sada i krenula ka slavi. E, otprilike, ja mogu da ti procenim da je u jednom momentu kad su ovi posljednji sada odozdo došli, kad su ovi posljednji koji su bili u koloni došli do terazijske česme, onda su oni prvi bili negdje oko Slavije. To je po meni bar jedno 10-15 hiljada ljudi. Mora biti više iz prostog razloga što gledam da su neki stranci koji su to snimali, strane vesti koje su objavile, oni govore oko 50.000, a po meni... Ja ti kažem da je bilo puno, evo, izračunaj koliko je puno od Slavije do Terazije. Ima toga, pazi, do Londona, pa tamo, to je bilo puno. Onda, ja ti garantujem, sad ti samo pomnoži, ja sam bio i snimao za Danga Info i to onako od početka do kraja kad je bila podrška ona najveća Rusima ispred spomenika Nikolaja II. I ja sam tamo snimao sve vreme govore, pa sam onda sa celokupnom kolonom išao do ambasade Ruske, snimio tamo i otišao kući. E, ja mogu da ti garantujem, tu mogu da pravim poređenje, da je broj ovih koji su bili juče, znači bio po meni 3 do 4 puta veći nego kad je bilo za Ruse, a i za Ruse je bilo dosta naroda. I za Ruse je bilo sasvim dovoljan broj. I za Ruse smo mi, na primjer, uspjeli da napravimo tu kolonu koja je otprilike išla od tog spomenika. Znaš gdje je tamo kod gdje nam je i predsjednik, pa je išla do Slavije otprilike, pa smo se onda popeli se. Znači, ajde, nekoliko desetina hiljada ljudi, što ajde sad da ne navalimo na taj broj koji nije ni bitan, toliko koliko je bitno stvarno, ja odavno nisam vidio tako kulturnu, kako bi rekao, kolonu, apsolutno izuzetno mogu da nahvalim. I tu je bilo, ajde, tu ne mogu da ti tačno kažem, ali moja je procjena da je bilo jedno 30-tak sveštenika u svojim mantijama i sveštenici su bili, samo njih 5-6 na početku su bili zajedno, a posle su bili među narodom, kako bi ti rekao. Ako vidiš onaj snimak, ne znam šta će tu sve da ispadne, na početku vidiš jedno 5-6 sveštenika ide na početku, međutim kasnije u koloni tu i tamo pa opet neki sveštenik, pa malo dalje još 2 sveštenika. Tako je moja blaga procjena da je bilo i 30 svešteničkih lica i možda je i to uticalo, pazi, na neku tu, kako bi rekao, ajde, ne znam, lepše da kažem, nisam ja neki sad bogat u rečniku, ali ne, to je, ja mislim da su ti popovi ipak uticali da ta manifestacija bude na nekom kulturnom nivou, možda i ljudi kad vide popove okolo, i normalno je da se ipak malo kulturnije ponašaju. I to je bilo, ja kažem ti, ni najmanji neki incident da čuješ, da ne čuješ povišenu reč i tako dalje. Ono što bi možda neko mogao da zameri, na primjer da si imao stranog novinara, pa da je hteo da izvuče neki detalj pa da nas maltretira, na primjer, bilo je jedno par momaka koji su imali ono Z na majicama, ali vrlo malo, njih 3-4, ali oni su kulturno išli tamo, nikakav vika, nego su samo išli sa tom majicom. I bio je jedan koga sam ja snimio malo, koji je imao četničku zastavu, crvenu, sloboda ili smrt za kralja i otačbinu, a i on nije tu nešto, ne znam šta, se isticao, samo je polako išao sa tom zastavom. Meni je tu sad zanimljivo, to je za proučavanje, da nije bilo ovih navijača Zvezde, Partizana, Rada, koji su u ranijim godinama bili udarna pesnica protiv gej parade, izgleda da im je neko rekao da na ovu litiju ne dolaze, tako da njih nije bilo, a inače da su neka stara dobra vremena, pa da se ovim ljudima pridružilo još jedno 15-20 hiljada ovih navijača, to bi već bila, ovako kažem ti, jako ozbiljna ova grupa. I sada, znaš šta, meni je sad zanimljivo, ajde, tako je bilo, ne mogu sad nešto još tu da ti pričam, znači ocenio bi to kao izuzetno uspelo i moram da ti kažem da sam ja lično
na primjer, možda sam, znači, pokazujem se kao da i nisam neki pametan analitičar, ja sam očekivao, moram da ti kažem, daleko manji broj i bio sam prijatno iznenađen kad sam video, na primjer, ja sam u jednom momentu snimao i onda sam na Terazijskoj Česmi, pa pogledam dole nizbrdo, ne znam kako se zove ta ulica što ide od Česme nizbrdo dole ka Zelenom Vencu, onda pogledaš od ozgo i ne vidiš kraj kolone, ne vidiš kraj. Znači, ti gledaš od ozgo i vidiš masu ljudi koja je popunila tu ulicu koja ide nizbrdo, koja je popunila sad, jel kako se zove ova tamo koja ide ka Brankovom mostu, skroz. I onako, dokle sada ti ide pogled, dokle je puno. I sada, kad gledam, ja sam sad jutro čitao komentare i opet, pazi, opet tuga naša da ta litija koja je bila gotovo da je izuzetno slabo obeležena u medijima, možeš da je nađeš, na primjer, u Danasu, kad ja to gledam na internetu, kad prelistaš jedno pet strana, pa dole u ćošku bila je litija, u ovim Alo Kurir ili ne znam Vučićevim novinama nema ni naznake. Za divno čudo vreme je objavilo nešto, ali i vreme, pazi, vreme bestidno laže na jednom mestu, jer oni kažu baš ovo kontra, pazi, znači ili sam ja lažov, ili su oni teški lažovi, oni kažu kao da je bila ta, oni dobro, za divno čudo korektno su rekli, rekli su nekoliko hiljada ljudi, rekli su da je to organizovano, nisu oni to čak i malo duže od svih ostalih što objasnili, ali su na jednom mjestu rekli kao da su homoseksualci grubo vređani, da ih treba pobiti, da su to gamadi i tako dalje, da je to neko izjavio od njih. Pazi, mogli su oni verovatno da izvuku nekog iz kolone i koje je namješteni oko nije, pa da izjavi svašta i da Kenja šta hoće, ali generalno litije su bile savršeno što se tiče te bezbednosti napravljeni. Pravo da ti kažem, nije bilo ni policije vidljive, apsolutno, tako da je to prošlo bez najmanjeg incidenta, čak da su se dvoje ljudi u koloni posvađali, da kažem, ni toga nije bilo. Ali zanimljiva je meni sada današnja reakcija političara, jer sada po meni je i ovi, svi su oni dobili sad informaciju koliko je ljudi bilo i kako je bilo i snimljeno je to da se pokaže, jel tako, ovima gore, i zanimljivo je tu sad reakcija. Pazi, s jedne strane imaš reakciju predsjednika koji kaže da je bilo 4650 ljudi i znači računaj puta 4, 5-6, i onda je on rekao da su tu zamisli, kaže, bili ovi koji su osuđeni za ne znam, ovo napastovanje, kako je on to rekao. Pazi, da su među tim ljudima bili kao kriminalci. Čoveče, žene sa maramama koje nose ikone i koje pevaju one pesme Bogorodice Devo, i narod, da ti tim ljudima kažeš da su to neki nasilnici, pa to je stvarno greh. Ako taj ćoravi uopšte zna šta je greh, to je greh osuđivati taj narod koji je bio da su neki nasilnici, to je strašno. Međutim, s druge strane, Đuka Bizon, koji je malo izgleda i pametniji, on je za moje iznenađenje, znači sad u isto vreme kad i njegov šef, rekao da smatra da manifestaciju treba zabraniti ili treba odložiti, ne znam ili šta, i on je to vrlo lepo u jednoj rečenici rekao, dobro, posle je Kenja nešto bez veze, ali rekao je da je suludo da ti u jednom gradu organizuješ nešto protiv čega je 90% stanovništva. To je Đuka rekao. E sad šta ovde, da kažem još jednu vest što meni pokazuje da, što si ovo ti rekao, ovo se podgreva i ovo će da dođe do ozbiljnog usijanja. Jer mi sad imamo za sada 4 vladike koji su se direktno oglasile protiv Prajda. Prvi bio je Fotije Zvornesko-Tuzlanski, onda je sljedeći bio Nikanor,
pa je onda Irinej Bački, što je zanimljivo, koji je praktično prvi lik crkve pustio ovog Porfirija, i na kraju evo moj iz Australije koji je se sad javio, i to onako imaš video snimak, to su se oni svi javili posle službe Božije, kad su negdje, ne znam, u svojim tim manastirima služili da se obrate narodu, i ovaj Siluan, na primjer australijski, to je sad rekao, je rekao da će Bog, ako se održi sodomska parada, tako je on to nazvao, u Beogradu, Bog će kazniti Beograd ko što je kaznio Sodomu i Gomoru. I ovaj, pazi, četvorica vladika su se javili. Javlja, evo vidiš, 20, 30, 40, 50 sveštenika tamo bilo. Onda najpoznatiji sveštenik u Australiji, koga ja znam, Milorad Lončar, bio je sveštenik ranije u Americi, sad je tamo u Australiji, već je čovjek u godinama, i on je napisao, može ko hoće da pročita u Borbi za veru, jedan izuzetan tekst, ali stvarno na jedan teološki fin način, ne ovako ko ja da lupeta i da napada, nego onako na teološki, apsolutno teološki je rekao to, i vrlo lepo završio, ajde sad da ga ja prepričam, da je on rekao, a što ja i ti stalno pomislimo, da li smo mi naivni da idemo to, i da li mi mislimo da mi možemo sad svet da promenimo, da izađemo na tu paradu i da će da se promeni u ovom propalom svetu sve ako mi izađemo i ako nešto kažemo. I sada na to odgovara sam sebi, kako bi rekao, postavio pitanje prota Milorad, i on odgovara, kaže, isto je tako i Sveti Jovan Krstitelj, najveći među ljudima, išao da protestuje protiv rimskih vlasti zbog isto tako što smo mi ovdje imali ove bahanalije, i oni su imali tamo, i oni su ga i ubili zbog toga i glavu mu odsekli. I onda i on kaže, nije sigurno ni moj zaštitnik, zato što njega, on mu je valjda svetac, to mu je krsna slava, kaže, ja sam siguran da nije ni moj zaštitnik verovo da će rimska vlast da se promeni, ali je otišao da protestuje. I to mu je bio kraj teksta. E sad ti sve to pričam, kad to gledaš, vidiš da se temperatura pojačava, sve veći broj, ajde, mislim, ti si prvi bio koji si rekao da mi, da nema nikakvog smisla, pazi, da se mi borimo protiv Prajda ako nemamo podršku crkve. Nema nikakvog smisla, ti si to prvi rekao. I mislim, nisi prvi, ali ajde, ja znam jesam. I onda sada već postoji ta čak i ozbiljna podrška od određenih episkopa, i što reče jedna isto gospođa koja je kao i mi komentarisala, ona je lepo rekla da je ovaj govor Nikanora, ono čuveno, ne pada sneg da pokrije breg, da znači, nego da zverke pokažu trag, i sad kad je odgovorio ovaj Nikanor, tačno se vidi ko je ko. One vladike koji su bile nacionalne, koji imaju neku veru u Boga ili nešto to, oni su se javili. One vladike koji su homoseksualci, koji su neki papisti, koji su neki poltroni, koji su srebroljupci tu vatili mesta samo da se obogate, oni ćute ko kurve da se ne bi izlanuli. A oni koji valjaju, koji u Boga veruju, su se javili. I za misli sada ti imaš situaciju da Čeda Jovanović, koga si ti neopravdano proglasio za ciganina, on se javlja, pazi, da objašnjava da nije etički, nije moralno, pazi, da ovo što govori Nikanor, pazi, nije moralno čovjek koji je na teškim drogama, uvučen u sve moguće kriminale, koji maltretira ljude, pravi bahanalije, on sada se javlja da objasni Nikanoru da nešto nije moralno, pazi sad. I sad na svu ovu priču što ti pričam, imaš sada još, što kažu šećer, što kažu Englezi, cherry on the top, ili ti, kako bi se to reklo, na vrhu torte da staviš nešto, a to ti je da su do danas, a siguran sam da će da bude više, 13 europarlamentaraca zvanično
potvrdili svoj dolazak na Europride. Za sada 13. I to već daje ovu hiljadarku koju ja mislim da ću da dobije malo klimavu, da ti ja kažem. I sad ne znam da li si vidio, danas su i po prvi put, da ja znam, možda si ti to znao, izvini, pokazali da će maršuta Europride-a biti drugačija nego ovi peder balovi koji su bili do sada. I znači, znaš kako će to da izgleda? Pa ne baš. Pa to je meni juče prvo rekao naš prijatelj Sloba Filipović, kako je to strašno, ali ja nije da nisam verovao Slobi, nego prvi put sam to čuo pa nisam razmišljao, zamisli, njihovo će glavno skupljanje, gdje je mjesto skupljanja, je Narodna skupština. Znači, pederi se i lezbejke i LGBT plus, ne znam zašto stavljaju to plus, sad kad vidim kad pišem njima, LTBG plus, oni se znači sada skupljaju svi ispred Narodne skupštine. Onda idu pored Doma omladine i tu i negde svraćaju, tu imaju neki centar u Domu omladine, onda idu do Kalimegdana, pa onda odatle nekako niz Kalimegdan dolaze do posljednjeg mesta koje je gdje im je završni bal, a to je Manjoš park, njihov poznati pederski, jel kako da će da završe. Ali meni je Sloba rekao, Sloba je jako pametan čovjek, miline ga je slušati, on je meni rekao to da nam opet prave to ono što smo ja i ti pričali, kad hoće da te ponize, onda ti Slobu na Vidovdan isporučuju baš na taj dan da te ponize potpuno. I ovdje kad hoće da te ponize, da kažu evo, doveli smo vam pedere, pukli ste, vi ste svoju čast izgubili, vaš grad Beograd, i vratiti ga nikad nećete, jer kao što kaže ona izreka, čast se ne vraća, mi ćemo čast da izgubimo ako ovi dođu, i to pred skupštinu. Pred skupštinu koja je ipak u svakoj državi, pa i ovoj našoj, simbol države, simbol vlasti, simbol državnosti, ta skupština bi trebala da bude u svakoj državi, parlament, skupština, e tu će ovi svi da mi gubimo čas. I to gubimo čast, Beograd gubi čast ovom manifestacijom, ili čast, ili kako se to, baš sam gledao šta znači čast, imaš celu stranu, na primjer u ovom matici srpskoj, dostojanstvo, čast. Mi to dostojanstvo i čast kao grad gubimo i izgubit ćemo ga ako ovi pederi prođu ovako kako su se zamislili, i ako nam ovaj grad zatruju, ili da upotrebim igrazaz opogane. Eto, izvinite, ja sam se malo napričao o tome šta mislim o tome, ali da ovo što si me ti prvo pitao, da ne zaboravim pa da vratim sada, Litija je bila jako, jako mirna, dostojanstvena. Ja bi prvo upotrebio izraz dostojanstvena, dostojanstvena, i broj ljudi, ajde nećemo da brojimo, ali ja sam bio izuzetno iznenađen, i čak mislim, pazi, ne mogu tu da računam, znaš, to ti treba neki stručnjak za demonstracije i za policiju i sve to, ali kad bi na dan Prajda taj isti broj ljudi, ne treba da dođe ni više ni manje, kad bi bar taj isti broj ljudi krenuo na skupštinu, mislim da bi to bila vrlo ozbiljna situacija. A ako dođe više ljudi od toga, onda bi taj Pride bio razbijen. Već ne mogu da to, pazi, to imaš ove stručnjake za razbijanje demonstracija i kako, na koji broj ljudi, kako policija reaguje, to ti je poznato. Ja sam imao prijatelja koji je bio pandur, i zna se, ako dođe njih 300 da demonstrira, dođe 1000 pandura i premlati ih sve koliko god može. Ako dođe par hiljada, dođe malo više pandura, ubace u narod svoje, međunarod, pobune ih i opet ih premlate. Ako dođe 7-8-10 hiljada, kao što je bilo ono prošli put protiv korone, onda će morati Vučić da angažuje i
delije i grobare ove civile koje ću da pomognu ovim pandurima da premlate narod. Međutim, to ti je čuveno pravilo, nije to sad beogradsko, srpsko, to je svetsko pravilo, svaka policija ima iste zakone rada. Ako dođe 100.000 ljudi, onda se policija povuče sa strane i ne radi ništa, jer nema smisla, tako je pravilo. Znači, ako dođe nas, jer ja ću tog dana sigurno da izađem iz svoje zgrade na Vračaru i da krenem ka Skupštini. Sad, pošto ja nisam junačina ko ti, razumeš, ako sad vidim tamo jedno 100 onih pandura, žaba, razbijača demonstracija, a ja sam, neću ja sad da se zaletim na njih, ko vas jebe ovo ono, nego ću da se vratim kući ili da probam nešto izokolo. Međutim, ako ja vidim da tu ima masa naroda, hiljada ljudi, kao što je bilo 9. marta kad sam krenuo da demonstracije iz svog stana, onda ću da se pridružim narodu, pa dobro, pukne glava, pukne, jebi ga, nije prvi put. Ali, kažem ti, po meni je sve u broju. Sve u broju, ali ova litija koja je bila juče, po meni, meni lično je da uliva optimizam. Uliva optimizam da neće peder bal da prođe tako ko što Vučić zamišlja.